Program Moja prva plata, Nacionalna služba za zapošljavanje, realizuje treću godinu. Cilj je podsticanje zapošljavanja mladih, a podrazumeva osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad, odnosno praksu na poslovima kod poslodavca, radi sticanja znanja, veština i kompetencije za rad. Knjigovodstveni biro Galić iz Kikinde, korisnik je ovog, ali i drugih programa Nacionalne službe za zapošljavanje, saznajemo od knjigovođe i mentorke pripravnicima Đurđine Gavrančić. Ovo nam je samo bila još jedna prilika da dobijemo neke nove mlade ljude u našem kolektivu. Zapravo ovo je treća godina kako učestvujemo u programu Moja prva plata. Svake godine smo imali po nekog kandidata, ove godine dvoje, tačnije prošle. Ove godine opet učestvujemo pa se nadamo da će ih opet biti dvoje. Jednostavno pomažu oni nama, pomažemo i mi njima da nešto novo nauče, ali njihove dve ruke nama jako puno znače. Za na početku osnovnije poslove, a kasnije za sve ostalo što i mi radimo. Potpuno smo ravnopravni sa njima i gledam na njih kao i na svaku drugu kolegu koji je duže tu. Program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa i traje 9 meseci. On je namenjen nezaposlenima sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva stečenog na poslovima u okviru nivoa obrazovanja na kojima će se osposobljavati. Izuzetno mogu se uključiti i osobe koje imaju radno iskustvo kraće od 6 meseci stečeno na poslovima u okviru nivoa obrazovanja na kojima će se osposobljavati. Oni nauče puno toga, od rada u različitim računovodstvenim programima, uče da komuniciraju sa komitentima, sa klijentima, znači sam taj kontakt i sa različitim institucijama, ide se po bankama, ide se u PIO, socijalno, svude ih šaljemo, jednostavno uče i one najosnovnije stvari o fakturama, izlazna faktura, ulazna faktura, kalkulacije, toliko je toga u knjigovodstvu. Knjigovodstvo je veoma kompleksan posao i kompleksna oblast i ima stvarno puno toga da se nauči, što je dobro i za njih, zato što na kraju mogu da se zaposle bilo gde, gde postoji taj neki računovodstveni finansijski sektor. Dakle, bilo koja malo veća firma ili ne toliko veća, uglavnom svaka firma ima neki svoj finansijski računovodstveni sektor gde oni mogu da se zaposle ukoliko ne ostanu kod nas, što je isto jedna od mogućnosti. Dosta kandidata dolazi sa, mislim i preko ovog programa i preko drugih, sa znanjem čak i fakultetskim, ali je neophodno i to praktično znanje i to je zapravo sve. Tako da je program odličan ko želi da proba da se pronađe i ne samo na tom mestu za koje se školovao, nego čak i za nešto drugo. I stvarno dosta naših i komitenata, s obzirom da smo knjigovodstvena agencija, dosta naših komitenata sa svojim firmama isto učestvuju u programu i to su stvarno razna zanimanja, baš je onako šarenoliko, baš puno njih, pošto mi im pomažemo da popune te prijave, dosta njih se prijavilo, dosta njih učestvuje, svake godine sve više, tako da u programu sve najbolje i nadamo se da će biti, svake godine ga čekamo i svake godine kontaktiramo i sa polaznicima još pre početka programa. Oni nam se javljaju kad će biti moja prva plata, kad ćemo učestvovati, ko će biti mesta za nas. Znači, sve se to odvija i pre ovog septembra. Sa mentorkom su se složili i polaznici Aleksandra Milenković, diplomirana ekonomistkinja, i Igor Olajić, ekonomski tehničar. Znači mi mnogo zato što kad sam završila studije, pružna mi je šansa da kroz praksu primenim znanje koje sam stekla na fakultetu i da usavršim svoje znanje, a zahvaljujući dugogodišnjem iskustvu mojih kolega, kao i različitim poslovima kojima se naš knjigovodstveni biro bavi, pružna mi je šansa da steknem određeno radno iskustvo koje će mi koristiti u budućnosti. Mi na fakultetu učimo teorijski, a ovdje praktično primenjujemo, imamo kontakt sa klijentima, idemo do raznih institucija i samim tim više stičemo neko praktično iskustvo i koje je mnogo korisnije od teoretskog znanja. Mnogo mi znači program, dosta sam toga naučio u praksi i mnogo mi sviđa rad sa klijentima.
Tokom trajanja programa angažovanim osobama se isplaćuje novčana naknada od 25.000 dinara za one sa srednjim obrazovanjem i 30.000 dinara za osobe sa visokim obrazovanjem. Program se sprovodi kod poslodavca koji pripadaju privatnom ili javnom sektoru. Prijava poslodavaca za ovogodišnji program je završena, a od 3. do 31. oktobra počeće prijave kandidata koje se obavlja elektronski na web portalu www.mojaprvaplata.gov.rs. Od 1. do 30. novembra poslodavci imaju mogućnost da odaberu kandidate i nakon potpisivanja ugovora sa Nacionalnom službom za zapošljavanje počinje i realizacija samog programa.